Ahora sí tengo celos que ya me rifcarían un pitaño, ay, ya está, si oye, ay, da, ugledam ove predivne ledenice, ovaj, jako, jako je hladno u ovom dijelu, ovaj, tako je nemoguće, evo, da malo među sa bez dereza, ovim dijelom kad se zađe u planinu, bez dereza nemoguće, jako, jako je klizavo, ima sloj snijega zaleđenog, i preko njega je napadao sloj snijega koji još nije da se zaledi, ovaj, ok, sad lagano odlazimo ka velikom čedilu, a već ćemo se ponovno na stazu. A ovo se nam da ne sredima ljudi, ovo je rad. Ima dosta sopa od bukova, ne znam da li ovo kada su prošli, ne mogu da procenim ovaj sad. Da li rano zorom ili pred predvečer je sinoć, ovaj. Ok, vidimo se pred samom vrhu, ovaj. Nećemo kako ćemo smoći drezama, će gore biti preboj, ovaj. Kamenjar. Evo stop od muka. Išao je prema gore, koliko mogu da vidim. Ok, drugari, vidimo se na vrhu.